Ova nedelja u Zadru se i šest započela je jednim velikim presedanom i odstupanjem od tradicije, ali i pravila koja se gotovo nikada ne krše osim kada postoji opravdan razlog za to, kao što je slučaj ovoga puta. Svaki početak nedelje je rezervisan za imenovanje novog vođe kao i odabir potrčaka, međutim, to se ovoga ponedeljka nije desilo, već je emitovana samo emisija Pretres nedelje. Na vratima Bele kuće pojavila se voditeljka Ivana Šopić, ali kao što smo gore naveli, održana je samo emisija Pretres nedelje. Razlog ovome je proslava Uskrsa, koji je na grandiozan način obeležen u nedelju. Doneta je odluka da se stanje ne promeni, te da vođa ostane isti kao i po trci od prethodne nedelje. Vođa je još uvek DJ Tamaris, a po trci su Zvezdan Slavnić i Maja Marinković.